Izveštaj američke vlade o viđenjima neidentifikovanih letećih objekata nije pronašao dokaze o vanzemaljskim aktivnostima, ali ih ne isključuje, rekli su zvaničnici američkim medijima. Očekuje se da će se u pregledu 120 incidenata zaključiti da američka tehnologija u većini slučajeva nije bila umešana. Ali osim toga, izveštaj ne daje konačne procene o tome šta bi ti objekti mogli biti, rekli su zvaničnici, a objavio BBC. Deklasifikovana verzija izveštaja trebalo bi da bude dostavljena poslanicima u junu. Izveštaj je proizvod vojne operativne grupe osnovane prošle godine za istragu decenijama neobjašnjivih vazdušnih osmatranja u vazdušnom prostoru SAD-a. Ministarstvo odbrane saopštilo je da želi da poboljša svoje razumevanje neidentifikovanih vazdušnih pojava poznatih i kao NLO i utvrdi da li oni predstavljaju pretnju nacionalnoj bezbednosti. Izveštaj je bio deo paketa za pomoć protiv pandemije koji je prošle godine potpisao bivši američki predsjednik Donald Trump. Njegovo objavljivanje zaokupilo je maštu javnosti u SAD-u gde su viđanja NLO-a već dugo izvor intriga i teorija zavera o vanzemaljcima. Spekulacije o sadržaju izveštaja gradile su se među entuzijastima NLO-a uoči njegovog predviđenog puštanja u Kongres 25. juna. O detaljima studije u četvrtak su prvi put izveštavali New York Times, a pratili su ih CNN i Washington Post. Ti mediji su rekli da su razgovarali sa više vladinih zvaničnika o nalazima dugo očekivanog izveštaja. Zvaničnici su rekli da je od 120 i više slučajeva zabeleženih tokom protekle dve decenije većinu prijavilo osoblje američke mornarice dok su neki umešali strane zemlje. CNN je rekao da je razgovarao sa tri izvora koji su rekli da izveštaj ne isključuje vanzemaljske aktivnosti kao moguće objašnjenje u nekim od ovih slučajeva. Nema međutim dokaza da su vazdušni fenomeni kojima su u poslednjih godina svedočili piloti mornarice bili vanzemaljske letelice, izvestio je Times. Pozivajući se na obaveštene zvaničnike, List je rekao da bi eksperimentalna tehnologija suparničke sile poput Kine ili Rusije mogla da objasni barem neke vazdušne pojave. O nekim viđenjima se govorilo u nedavnom izveštaju CBS News, koji je prošlog meseca obnovio interesovanje za NLO. Program mreže 60 minuta intervjuisao je pilote američke mornarice koji su rekli da su vidjeli neobjašnjive letelice koje su letele brže i bile su upravljivije od bilo čega ranije viđenog. Jedan penzionisani pilot, Ryan Graves, rekao je da je njegova eskadrila borbenih aviona počela da viđa NLO-e kako lebde iznad ograničenog vazdušnog prostora u blizini obale Virginije 2014. godine. Rekao je da predmeti nisu imali vidljive izduvne kanale i da su se kretali brzinama za koje se činilo da prkose granicama poznate tehnologije. Graves je rekao da su piloti koji su trenirali na obali Atlantskog okeana imali slična viđenja svakog dana tokom najmanje nekoliko godina. Prošlog meseca Luis Elizondo, bivši američki kontraobaveštajni agent, rekao je za ABC News da neki od viđenih predmeta mogu da nadmaše sve što imamo u našem inventaru. Pitanje je šta je to? Suština je mi jednostavno ne znamo, rekao je. U aprilu prošle godine Ministarstvo obrane objavilo je tri deklasifikovana video snimka onoga što je, kako je rečeno, pokazalo neobjašnjive vazdušne pojave. Odeljenje je saopštilo da želi da razjasni bilo kakvu zabludu javnosti o tome da li su snimci koji su već procurili 2007. i 2017. godine stvarni.